Paparaco luteće kamere u korak sa našim novim junacima. Ćira u crkvi, za pokoj naše duše ako preteramo u zezanju. Saznaćete i koliko Neymar ima uticaja u Srbiji. I kako se krade u Srbiji, kako se krade u kafani u Srbiji i kako se rešavaju problemi u Srbiji. Saznaćete da li ima razlike ako te posle kafane zaustavi policija ili pop. Pesmom vas u život vraća Aleksandra Prijović. Preporučujemo vam od srca i ovaj paparaco luteće kamere. Još jedna šansa da zavirite u živote poznatih. Luteća kamera danas posvećena zdravom životu u laganoj jesenjoj šetnji i jednim predivnim pokušajem gaženja našeg vrlog prijatelja Saleta Jankovića, koji nam je dojavio da će danas provesti dan sa čovekom koga obožavamo i sa kojim nikada nije dosadno. Dejanom Ćirićem Ćirom. Dejan je očigledno shvatio koga je odao, te je pripremio ovu zasedu po principu ko tebe dojavom ti njega kolima je. Na Ćirinu veliku žalost Sale je preživeo, ali je ipak rešio da kad nije mogao mašinski, posao završi ručno. Srećom Ćira nije udario nekog bosanca, inače bi sad zagledao u krntiju. A iskusni Sale je u stilu Neymara probao da izvuče neki dinar od Ćire. A malo je od osiguravajućih društva, neće se baci. Ali onda se i Ćira setio da može da naplati pretrpljeni bol izazvan od dokazano ludog čovjeka. E sad, ko je ovde luđi, teško je prosuditi. A molim vas, konsultujmo Vari. Kako Sale glumi ove povrede, Neymar je teške materije. Obično se zove hitna pomoć, ali Ćira je toliko dobar da je rešio da pomogne ovom grešnome čoveku. Jedina razlika je što ti hitna pomoć da infuziju kolima i u bolnici, a Ćira vodi na infuziju u kafanu. To se zove sreća u nesreći. Izgleda je Ćira uzoran vozač i da ima prvu pomoć, a? S tim što njegova prva pomoć, ne verujem da ima zavoje, već zvečeće unučiće. Ne kaže se džaba da se unučići vole više od rođene dece. Jasno je. Kad imaš poverenja u ljude, i to teško povređene... Pre svega u glavu. Desi ti se da čovek od poverenja ekspresno naplati štetu, odvozeći vam auto na vaše oči. Mislim da još nije vreme za onu anketu ko je ovde luđi, jer će očigledno biti još premnogo elemenata za presuđivanje. Za sad je 1-1 za Saleta. I tako vrati smo se na početak, sportskim aktivnostima. Atletikom sa elementima kickboksa. A pošto nemaju kondicije, shvatili su da imaju para, pa su se nekako dogovorili. Sale je dao lovu, znači noga, ništa strašno, će izraste nova. A štopaljka je štopaljka. Ako su rublje, pametno, Ćire što trlja dole, njoj sad raste vrednost. Eto, tako se normalni ljudi sve dogovore. Samo što ti trenutno nisi u kadru. Međutim, Ćira nenadano vraća lovu, što se u ekonomiji zove obrt kapitala. Na kraju će se opariti samo oni što na semaforu čiste šofečajne. E, teško, jer za 10 dinara možda kupiš samo ništa, i to ako je to ništa na dobre akcije. I po sistemu gde može teretnjak da napravi krug, tu Ćira jedva parkira, rešili su da ipak ostanu zajedno i da okaju svoje grehe na nematerijalan način. I na kraju je parkirao tik uz drvo, kao da je kerane auto. Pa dobro, zbuni se čovjek ponekad. E, možda mu negdje curi benzin, pa malo pomešao. Moguće, da. Eto, nematerijalno okajavanje grehova su obavili, naravno, u crkvi. Ako je Bog gledao ovo do sada, bit će nemoćan da im spere grehe i Mr. Proper da koristi. Kad se ovako ponašaš u krugu crkve, neminovno je da se čovjek prekrsti i levom i desnom, bio verujući ili ne. Sale na kraju ipak odustao, svestan da Bog nije sve moguće. Ćira se naravno prekrstio. Jedino nismo sigurni da li zbog crkve ili u kojoj će se emisiji pojaviti. Ajmo i mi u nadi da je Bog na pauzi, inače ćemo na ličnom primjeru shvatiti da je batina iza raja izašla.
Čim je ušao, otišao da kupi sveće da pripali za mrtve. E, nemojmo ga sad zezati da ne kupi dve više. Tako je, Ćiro, vežbaj, treba će ti za restrikcije. Srećom pratimo Ćiru, a ne Bobana Piromana, tako da smo bezbedni. Daj Bože zdravlja, Sale Trojanoviću. Kad se ovo kaže uz sveću, to zdravlje će da potraje koliko popi 10 evra. Dobro je prošao, nisu ga izeli vuci. Kako se krade u kafani u Srbiji i kako se rešavaju problemi u Srbiji? Saznaćete da li ima razlike ako te posle kafane zaustavi policija ili pop. Pesmom vas u život vraća Aleksandra Prijović. Eto, Ćira nam je pokazao koliki je vernik, a znamo da to nije samo kad su kamere uključene. A Sale ga je sačekao da nastave druženje, verujući da će ga Ćira odvesti u neki verski objekat, široke jagnjeće i praseće potroške. U to ime palo je i pomirenje i prigodna pesma. Sad te ja vodim. Gde me vodiš? Odi, idem u kafanu, to ajde. Me znaju. E, kad se pomoliš za nečije zdravlje, logično je da ga povedeš u neku vrstu apoteke. Ćiro, bolje da si se pomolio Bogu da malo pripali Vurunu, bre. Lele, danas bi pingvini tražili da im nabavimo duge gaće. A pesničke duše ne mare mnogo za ladnoću, te su zapevali himnu svih nada ovoga sveta. Dobro veče. Izgubljena nada. Mogli su da svrate i u knjižaru, brato, ja. A, mislim da je zanimljivije štivo imaju da pročite u jelovniku i pićovniku. E, sad treba da se prekrstite ispred ulaza i pomolite da vam supruge ovo ne gledaju. Ako se zapijete, vratite se po onaj natpis za knjižaru. Imajte bar neki dokaz da niste bili u kafani, je. Niste pili u kafani. Bili jezik pregrijan. U crkvi se poštuju sveci, a u kafani njena svetost plavuša. E, to se zove vernik kada razgovara sa plavušama, a veruje da mu žena nije jedna od miliončeta koji nas gledaju. Ladnoće je toliko ušlo u koske da su se odmah smestili pored kamina. A pošto je vernik, red bi bio da sad kaže... Kamin! E sad ono glavno, biranje onoga šta će da te udari u glavu, a ne zove se Kristijan Golubović. Čira iz Aleksandrovac, tamo su svi stručnjaci za vino. A šta je Sale tu radeo? Pa uglavnom smetao. E, kad ovoliko voliš da se druži sa vinom, Ćira bi trebao da propeva onu njegovu fenomenalno na alkohol, osjećam se. E, lako mu je da čita pre konzumacije, čik da ga vidimo posle. A posle konzumacije možeš da pročitaš samo cifru na policijskom alkotestu. Jest da su vina skupa, ali se prave face uvek snađu. Da, spuste cenu na šanersku nabavnu. Kakav danak na iskustvu! Da su se Pink Panteri ovako svađali, ne bi imali ni za kartu do Čivutkovice, kamoli do onih belosvetskih gradova. Ono kad se Ćira prekrsti, kad skonta da ima većeg ludaka i od njega. E, baš ste našli pravi znak da pokažete da ste truba za unutrašnje lopovske poslove. Kako?
Lele, eve ga trči Dumbo, deluje mi još ožednelo. A sad nešto što supruge ne vole, da im strašnije polovine gledaju u tuđe meso. E, dobro, ovo meso je... Uf, srećom nije od neke krave što je žela da bude manekenka. Lele, tu je toliko ladno da bi pingvini cimali ruse za gas. E, ali džaba vam taj kamin kad nema vatre. E, izgleda Rusi zavrnuli dovod Stepanice. E, ali može obrnuto da vi delite maramice, a ona da se skida, e? Šta su ti kafanjerosi, ni maramice ne smeju da budu suve, samo one natopljene alkoholom, e? Sestro Slatka, daj im celo pakovanje, oni će to da izedu, e? Ne da brine za njihovu jetru, e? E, sad mogu na miru da piju, nadi da im niko neće smetati. A gde su im ženske tu? Pa tu su, rekao sam, na miru da piju i u nadi da im niko neće smetati, e? Lele, ćira opet u toalet. Ja, bešikamo u štrajku. E, vidiš ti kakve smo mi junake imali, a sad se junačimo samo po kafane. A evo i Njegoša, čovjeka koji je izrekao ono čuveno, čud je ženska smiješna rabota. A što ne upale ove televizore? Upaljen je, nego prenose tekmu Kameruna, pa se neki Kamerunac zabio licem u kameru. Ko što im ime kaže, Kamerunci vole kameru. E, zbog ovoga ja od svih vrsta umetnosti najbolje obožavam mrtvu prirodu. Kako se rešavaju problemi u Srbiji? Saznaćete da li ima razlike ako te posle kafane zaustavi policija ili pop. Pesmom vas u život vraća Aleksandra Prijović. Misli smo da će izneti nekog rahmetli divljeg vepra sa jabukom u ustima, ali Čira izgleda specijalista da pocepa kesicu i napravi supicu. Naravno, pre nego što nešto daš čoveku da jede, valja proveriti da li je sve okej. Možda zapati neku koronetinu, ali ništa strašno. Al se pretrgao s ovu jednu knedlu. Dobro, važno da je od srca. Je. Nije bre, knedla je valjda od brašna. Kako god, lep cheering guest nakon svega. Tako ti je to kod nas. Sve što ti je potrebno za dobar obrok je da te udare kola. Kako god, važno je da su živi, zdravi i da se grle pre buteljke vina. Našem prosječnom čoveku ili ti alkosu profesionalcu je jako bitna i lepota interijera. A najbolji test koliko si popio je da li se stvari oko tebe vrte. I tako se polako završilo ovo druženje dva čoveka koja su bila na ivici incidenta, a na kraju ih je kafana pomirila. E, Zelenski, Putine, učite od boljih. A Sale je dokazao da beg nikad nije bio cicija, pa se je džekerski ponudio da plati. Lele, samo 20 dinara je. Cira se potrudio oko Saleta da vidimo šta je naručio sebi. Šta je bre, on supicu, a? Pa dobro, valja malo zagrejati stomak na ovu zimoću. Ma ne priznajem jelo koje pre toga nije blejalo, meketalo i grohtalo. E, ali zato ti ne možeš da uđeš ni na ulazna vrata od zgradu, a Čira možda se sakri iza saobraćajnog znaka. Na
Najnezgodnije je kad te u sred jela nazove gospodin Answer, ali takav je Ćirin posao. Ako se ne javiš, možda ti propadne neka dobra tezga. Ba dobro, i meni je propala tezga, ali nikad od telefona, nego zbog vlagu, je. Šta će mu naočare? Pa da nađe onu knedlu u supi. A kada je na pomolu novo uzimanje para, klopa se ostavlja i odmah se ide u akciju. A e, kad će pevači kom marketi da prave neke akcije crne petkove. Kad si takav vernik kao što je Ćira, Bog ti odmah pošalje svog izaslanika. To bi bilo to što se druženja sa Ćirom tiče. Ostajte ovde, jer ovo što ćete ovde videti i čuti sigurno nećete nigde. U to ime sažaljevamo slučaje. Pesmom vas u život vraća Aleksandra Prijović. E, ćao Aleksandra, drago nam je da si ponovo lutajući u kameri. I meni. Je li bilo dovoljno nastupa za popravljanje kondicije? Nisam imala mnogo nastupa do sada jer je tek počelo sve. Mislim da ću se brzo vratiti u formu. Sigurno zato što sam mnogo željna muzike, pevanja, druženja sa publikom. Lepo je to, a vidimo da se druženje sa Nemanjom Matićem isplatilo i tebi, i njemu, i publici. E, Nemanja otvara lokal, ti mu dođeš ko Amajlija, publika presrećna. Jako mi je drago, želim prvo da mu čestitam. I hvala mu eto što sam ja, što je pozvao da ja budem večeras ovde na otvaranju. Nadam se da će biti talično. Da si slobodna, na čiji nastup najradije bi otišla za svoj gušt? Pa ja bih otišla sada na svaki nastup, koliko sam željna svega i muzike i druženja. Pa mislim da imam neki nastup sa kumom, sa Bejovićem, tako da će, pa eto, to ću, nekako ću i raditi, a i uživati u njegovom nastupu, imamo zajedno neke koncerte u Crnoj Gori, ali bih svakako otišla na bilo čiji nastup, veruj mi. Naučili smo te reči dueta ko kafans kolektirova, bio je tu i duet sa Sašom Matićem, a čujemo da se planira još neki duet sa nekim muškarcem vrsnog glasa. Ne bih da otkrivam dok sve to ne završimo, dok ne snimimo, kada bude spremno, jedva čekam da vas pozovem i da vam kažem. Sunce ti, pre ćemo saznati šta Putin sad radi nego ti je. Nego mnogo se ti švećkaš sama i družiš se sa Anastasijom. I Filip ljubomoran što izlaziš češće sa drugaricama nego penzioner do WC-a. Nije, to večer smo izlaši i on i ja. Svako na svoju stranu pa smo se našli posle. E, nego Brena te toliko hvali da prosto ne verujemo da imate tako lep odnos. Vi kao da nemate balkanske krvi, bre, je li moguće da te toliko voli? Morate da pitate nju. Baš nas interesuje o čemu pričati kad je toliko prijaš. Definitivno nisi džabe Prijovićka. Pa ja i nju i Bobu mnogo volim i Filipovu majku Zoricu i ja sa celom njegovom porodicom imam zaista divan odnos. Svi se jako lepo slažemo. Ja znam da mogu sve njih da pozovem u bilo koje dobe, da su uvek tu za mene i to je ono najbitnije. Stvarno mi gledaju kao svoje dete. Nego da ponovo počinješ, jel bi se prijavila u Zvezde Granda? Jao, sad, pa, misliš u ovo takmičenje sada da se prijavim ili... Mislim, iako sam bosanac. Pa ne znam šta da ti kažem. Verovatno bih, ali sada kada gledam, nekako, čini mi se da je mnogo teže nego pre. Teže nekako proći, da je mnogo zahtevnije nego što je bilo pre, tako mi se bar čini. Pa teže im je jer malo ko ima slavuje glas kao ti. A nakon ove dobre doze štihtanja, da te pitamo da li bi volela da ti drugarica Ražnatović uradi jednu pesmu. E što ga ne, nismo pričali o tome, stvarno. Da znam da ona piše tekstove, da je sebi pisala, što da ne. A ko je Aleksandra Prijović kad se ugase kamere? Ko je, pa isto što i svaka žena. Na početku si bila malo mrgudna, ali sad čini mi se praštaš ljudima za sve negativnosti o sebi. Ja sam uvek bila takva. Ja se mnogo naljutim, ali nekako uvek nađem nešto dobro i kažem nema veze, ajde. Nek smo živi i zdravi samo i pređem preko svega. Pređeš preko kritičara, mamuzama, kolima, kamiona. Dakle, da zaključimo, dobra si ko Anica. Ma, mnogo voliš ljude ko. Kanibal. Slava te nije promenila. Ani Božić, Nova godina. A posebno voliš svoju publiku i daješ im se 100%. To sigurno. Želimo ti sve najlepše, da se vratiš u pevačku formu i da odrađuješ svoju bakšiše normu. Hvala ti puno. Nema na čemu, umemo i mi da budemo fini, ali nismo baš nešto talentovani.